kada su u pitanju površine, kukuruz je manje više se zadržao na tih nekih 500, ove godine na 575.000 hektara kada je u Vojvodine u pitanju, soja na nekih 215.000, suncokret na 185.000, dok je šećerna repa na nekih 38.000 hektara i definitivno, nažalost, površine pod šećernom repom u godinama iza nas konstantno padaju, a razlog tome je ne samo znači nezadovoljstvo naših proizvođača, nego uopšte nezadovoljstvo proizvođača u Evropi, zato što se je pritisak na svetskom, na globalnom nivou, znači kada je u pitanju proizvodnja šećera i šećerne trske. Možemo reći da je, što se mehanizacije tiče, poljoprivrednici su spremni, zadruge su spremne, dovoljan broj kombajna, nema problema što se tiče goriva. Nažalost, možemo konstatovati da je ono, da je gorivo izuzetno skupo i u odnosu na prošlu godinu u ovo vreme, znači, je otišlo značajno gore i to ovako pravi problem, a također da kod nekih parcela je pitanje i upitno je da li će se, da li ima matematike vršiti žetvu ili ne, imajući u vidu da iako su cene poljoprivrednih proizvoda manje više dobre, ali kod nekih su, boga mi, prinosi dosta loše.